I pozdrav svima ljudi, evo nas u još jednom Minecraft preživljanju. Vidimo se u klipu. I pozdrav svima ljudi, evo nas u 5. epizodi Minecraft preživljavanja. Snimao sam ja do 8. epizode, ali sam shvatio da mi se zvuk nije snimao. Pa sam odlučio da snimam ovu novu epizodu. Tu nisam nešto posebno, toranj sam tu našao, no u stvari doveo sam krave i našao sam 4 dijamanata. Sad ću da vam pokažem gdje, da ne bude da sam uzeo iz kreativa, gledajte. Ne mogu dođem u kreativ, samo da znate. Vidimo se kad stignem do dole. Evo, tu sam htio da kopam malo dole, a prvo sam tamo, pa sam počeo dole i tu sam odmah našao dijamanata. Tu, sad vidim gdje je ona lava. Neću da kopam s ovim, da je trošim. Zađe. Mislim da je ovdje, jeste. Tu je lava. Gdje sad? Tu. Ne. Tu. Ja sam mogu tu kopao i ništa nisam našao. Snimao sam do 8. epizode. I sve je pošlo naopako, nadam se da neće na ovu. Ne znam da će i u buduće biti intro, onaj kao za 4. epizodu. Vidjet ćemo. Pa vidimo se kad izađem gore i kad prespavam. I evo, zašto sam, ajmo da pravimo kuću sada. Nemamo dovoljno drveta i sad ću da vidim pa vidimo se dok ja iscepam drvo. Bravo. Evo ovo ćemo da pa vidimo se. Ljudi, sad sam odlučio malo ovdje da skupim brezovine, pa vidimo se kad skupim dosta drveta. I ljudi, sakupio sam još po jedan stek. Vidite kako sad to lepo izgleda, krčimo u šumu. Evo sada počnemo sa gradnjom. Čekajte da nađem dozu materijale, da ćemo staviti to možda. Sad. Evo. Pa imam časko nešto da radim pa se vraćam za sekundu. I ljudi, izabrao sam ovo mjesto za kuću, pa hajde da počnemo. Za kako će da nam bude kao temelj od cobblestone. Ovo smo dobili. Ajde, dosta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pa možda i nećemo dio materijala. Pa vidjet ćemo. Dosta je ovo za početak, prva kuća. Tamo sad nakon da spavamo i da uzmemo još materijala tamo, jel? Ajmo to. 1, 2, pa sijemo da dođe to. Evo spavamo, ova pšenica je dobra. Ajde da pokupimo ovo, zaboravio sam malo pre. Ništa više.
ćao. I ljudi, ajmo da parimo ove krave. Evo, tu su 1, 2. I sad želite da pokupimo XP. Ukoliko imamo još pa 16 evo. 1, 2, 8, 7. Sad smo ovdje pogrešili. Morat ćemo uz lopatu, pa vidim se kad ja se tu radim. Ili stavio sam ove kao... Evo sad mi napravimo za... to. Tu možemo daske da stavimo. Tu možemo stepenice. Malo dođem posle. Sad, joj, nisam ispekao staklo. Pa idemo se dok to radim. Morat ću malo više pećica da pravim. I ljudi, evo, 9 pećica radi. Sad, šta imamo? Sad imamo ko će da radimo. I ljudi, ajmo sve ovo da probamo. Da imamo koja ba izgleda. Čekaj. Znaš ništa. Možemo dobro. Nisu došli. A i oni nisu došli. Ajmo je ovo. Mislim da je ovo najbolje. I ipak će ovo. Tu ćemo... Možda tako. Sad ću da postavimo staklo, pa se vidi, ovdje se ništa ne vidi. Provjerno staklo. I ljudi, jesu to ovako zamislili. Sad da postavimo staklo, pa vidimo kako to izgleda. I to bi bilo to za današnju epizodu, za 5. epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.